meni se više svidio ove stvari. Stara pesma još par 30 godina. Staro 15 godina ti si bila. A? Oh no. Oh no. On je ovom pjesmom diso jednog repera. Diso jednog repera Akavelija. To mi radi. I s ovom pjesmom je njeg krenulo. Bogatimo. Buba Koreli. Imam pitanje. Ovo su starije njihove pjesme. O, taj drugi reper kojeg je prozivao u pjesmu. Ne, za tog drugog. Joj, pitali smo Jana za tebe dva puta. I divnu šta misli o toj situaciji. Hajde ti vam. Za Anu. Evo Zoke ovdje. Za Anu. Za Anu. Našu Anu. Našu Anu. O Bože, Gospod. Divna! Divna! Šta je bilo divna? O Bože, Gospod. Joj, ispašću u narodu, smiješan, ako nešto se sa divno. To je šala sa divno. I divno ime nije dva put. Ne znaš ti pjesma koju sam ja tajnu otkrio za pjesmu. Jok, ja sam. Što si rekao? Jok, ja sam. To što si čuo. Ti si retard. Ti si retard. Nek si, vola, nek si. Ne, drkite mi ti zorice. Ma, ja se ne plašem. Dobro, evo vidit ćeš. Dobro. Nije sam, evo opet Siba. A ne, lažava sam, znaš kako mi lepo na ljudi. Ja nikad još nisam sama ruku stigla na red, nek si vala se izdurjala. Da, pre... Pa pitaju. Čuješ da ga drvo pi, bila sam kod drveta i ja. Mi ste bi je pitao? Ne, mene su pitali... A šta kažeš? Ali šta sam te pitao? Šta te pitao? Pa ne znam, kako to komentarčeš, što se priča pokući za tebe, Janu Čurčić, tu situaciju. Pa nek ljudi pričaju šta hoće. Naravno. A imaju možda i pravo, pošto me mogu vidjeti na njenom krevetu i da provodimo vrijeme zajedno, ali opet ne znaju kakva nam je relacija, neko samo tako prokomentarišu. Mm. Ovaj, imam odnos kako Ana kaže, majke i sina. Naravno. I to je tako. To je istina. Srce moje. Šta da kažeš? O to što jeste. A šta su divno pitali? Ma divna se poslije zbunila. Hoće pričala sa mnom, znaš kako bi sa mnom, ovo, ono, ha, u. Ja nju pitam, dobro da li pričala sam bila prije 20 dana za tvoju sestru. Pa sam ja mislio da ona dođe, da ovo, da ono. Pa dobro, sad ona ne zna da li sam ja za nju ili za njenu sestru. Bože, dragi, ne možeš da vjeriš. Šo? A dobro, malo da se nasmejemo. A neka, baš. Baš je lepo što ima ovo, nego da, porodični da, bi bio, znaš. Da je porodični oči bi povadio. No, i to bez voditelja. I to nema tema nikad. Da. Mene je pitalo drvo kako sam. Ja sam to mislio svađao, dobra moja. Pa smo malo tu pričali kako sam. Pitao me za Maju, opet. Oni nisam rekao. Rekao sam da, da mi je simpatična. Kako je bila, rekao je bila. Rekao da mi je simpatična. Ovo što je jedno, kako ti džukas. Pesma, znam se kako je on džukas. Kaže, meni divna. Divna, ali je prizno kod druge, sad da mu se smije. Kako ti džukas, majko. Jesi divin, ja. A zamisli ti to i meni rekao. A što sam bio ja rekao? A ja, evo, dadim, to vam. Ne, nego ti skraćujem. Ne stivao mesto. I pitao me za to što mislim se Stevo Marinković ograđuje od Anđela. A da li se tu kao pere od... Znaš? Naravno. Za pesmu. I onda sam tu objasnila što mislim. Bubu Koreli, što si rekao?
Pa je li vrijedilo? Vrijedilo je, što sam rekao. Sam ispričala situaciju, kako sam kvarna. Nisi vada to rekao, ono sam rekla i kako sam tim rekao. Šta ima veze to? Niko ovdje neće saznat. Niko neće saznat, ako ne vidi konkretne stvari od mene. Da, mene uopšte ne zanima da ulazim nije u kakve rastove, pogotovo ne za crnu stromu, da sam ja od momentu kad sam ovdje ušla. Da je to bilo od početka, sve što sam prošla pakao i ništa. Ali da se ti nisi oni miješat zbog njega. Šta sam sve prošla i da pamatim sve što su ljudi ovdje imitirali me i razumeš ono. Kako sve jeste, razumiješ. Rekao sam da ti ne bi, isto ako što ja ne bi, spalići to malo. Razumiješ? Tako si mi dala. Pa joj sam fino rekao. Jes. Ma ne, malo prije, ja je, nešto sam malo prije rekao, ja malo prije rekao, iskreno da ti budem lepša s njima kad nisi se dragić. Ti li njoj rekao? Da. I ono kaže, kao hvala iz mjese, ono kao, ako nisi dobar frajer, ne možeš da bleji s nama. Kao uzela nešto svoj, i je uzela da je drkan, kao pa ja bi to zbog, ja bi Leo s tobom isključio kao zbog Milice, baca mi foru, znaš. I ona kao, ne seri samo to, a ona držala neke čipsu u ruku, ona kao, ne seri, to je zbog čipsa mi pričaš, kao. Znaš. Znaš, ti njemu i kad je šta rekao? Njemu? Ne, čovječe, mi se luti. Tem prijatelji su luti. Dakle, sam malo pre da sam tu situaciju debilo. A možda si mu trebao iskreno reći da je tu odavno, da je htio zbog nje i da nije će zbog nje. Ne, nevolja mi je ti mene ovdje sad. Pa tako, pa to treba. Ja bi tako rekao drugu. E, lupi. Ali ga ne bi zbog nje. Ej, on zna da sam imao divojku koja liče na sami tu i to ne tako drugo. A, što sam teo? Ma, bre, čovječe, rekao sam njemu za ovu situaciju sad malo prije, što sam uvezi čipsi, to smo sve rekao. Šta? Samo što sam rekao, pa da i on i ono bolje su kad su razvojeni, kad nisu zajedno. Jel vidio sam ih, jutro se opet priče. U krevetu. A se svađaju, možda nas drkaju, možda nam čak stvarno drkaju. Misliš da nas zajebavaju? Da. Ono ga je stvarno na bolo, ono. Ali... Kad? Ono, ali on... Danas? Da, ali možda su oni vidjeli to... Udarila ga danas? Da. Kako je udarila? Ne bre, kad smo gledali sam izazio. Aha. Ali možda je njemu to rješenje da ono stane malo duže. Ma da vidjet ćemo. Ali ona je luda skroz. Ona je skroz luda, urbana. Voli to guranje, udaranje, tu nju pali, tu nju vože. A tebi ne loži? Pa mene loži takve ribe. Pa te udaraj. Pa ne možda me ono što bi mu udarilo kako bi bićio. Nego... Ne bih udario, naravno, toliko jako. Kako si ti tajnu dao? Kakav si ti Red Bull? Pa nisam znao nijednu drugu. Znaš ti Red Bull tajnu. Ali ta je dobra tajna, jeste? Pa ju. A divna priča, ali nešto za inbox, za inicu, nikad je poručio. I nije prihvaćena ta, ne, da ja rekao tu. Dobro. Imao si dobru tajnu. Zato su me, gledam ja... Ali sam fino rekao. A ne, gledam ti, bilo u skrutu, ja sad izlazim iz kupatile. Posle, ne znam, 5-6 minuta, 7. Vidim ovako, idem. Ti bez veze problem, gledam, ona me prati, ja krenem u vama, ona ide za mnom, gledam šta sam sad uradio, ko me ogovara. Treba sam ja da razmišljam zašto ti to reši. Mislim, treba sam da razmišljam ko to priča. Idem tamo, neco? Ajde ako ćeš da spremamo zajedno. Mislim, druži se sa Alex, mene je drago. Sredi nešto. Šta se peca nešto u kaki još? Nešto ti rekao? Rekao da tajno njegovo. Zaljubljen u nekog, ne? A. Ja znam u koga. Ja ne. U koga? Ne. Šta? Valentin. Ne. Ne. Čekaj, pusti me da radim. Vrlo je interesant. Čekaj. A, znam. Ko? Zaj. Ne. To sam još videla. Šta može u njegovom slučaju najinteresantnije biti? A zauzeta? Pa, sad je oduzeta. Aaaa. Da. Pa on moj drug. Pa, znam. Ali ona se njemu od početka sviđa.
Pa kakve to veze ima? Pa šta onda šeta s njim? Pa druže se, pa dobro, najbolje drugovi. I on može da to uradio, pa se ne zna. Svih devojaka, on nađe od nju. Koliko je sati biti? Naš najbolji drugovi ne razdražaju se. Pa kažem najbolji drugovi. Koliko je sati biti? Nema. Pola sedam. A, znači možemo da stavimo? Mogu vam skoro 15 do 7. Napuštamo se. Ajde. Sad do snove, lepo. Da. Da, i rekla sam da mi je stigla čestita za Uskrs i da je meni to sve, ono... Samo ću jače da izađem odavde i da idem ka tome i to je to. Eto, to je. A ja ti prepričavam, a ti kao ne znaš. Pošto s tobom jedino i pričam, ali kao šta sam rekla. Nema veze, ali ponavljam. Interesantno mi je ovo. Da. Onda ja još malo spavam. Ajde. Čije je ovo ovdje? Ova, ovo. Ne znam. Vamo bi je. Tu si levo naš. To stoji... Možda je od Aleksandra i... Ovo. Dragić.